Afrodit Mod Collection. Dobroveče, poštovani gledalci, dobro mi došli u Srbiju realno. Evo večeras ćemo malo da zaobiđemo političke teme, mada ne bih rekla da i ovde nema politike, prosto živimo u takvom vremenu da ne možemo da izbegnemo. Dakle, govorit ćemo o kompaniji JAT i kakva je trenutno situacija tamo. Znamo da je teška, ali na pomolu su i promene. O tome će više pričati moji gosti večeras, samo da ih predstavim. Gospodin Velibor Slavoj, kapetan, instruktor u JAT-u. Dobroveče i dobro mi došli. Gospodin Goran Crljen, regionalni direktor vazduhoplovnih vlasti Evrope za jugoistočnu Evropu. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče. I gospodin Ivan Radović, direktor turističke agencije Big Blue. Dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče, bolje vas našao. Evo, gospodine Crljen, ja bih da krenemo prvo od vas i da nam objasnite šta su to u stvari vazduhoplovne vlasti. Evo, gledalci o tome verovatno malo znaju. Ja bih zamolila režiju da puste prilog koji ste vi doneli, pa ćemo zajedno da prokomentarišemo. Upravo ste dobro rekli, mislim da je jako malo poznato šta su zajedničke vazduhoplovne vlasti Evrope i pre svega želim da se zahvalim na pozivu i vremenu koje ste posvetili zajedničkim vazduhoplovnim vlastima Evrope. Zajedničke vazduhoplovne vlasti Evrope i trening organizacije vazduhoplovnih vlasti Evrope je organizacija koja okuplja 44 zemlje. Zaista impozantan broj zemalja, od toga su 27 zemalja članica Evropske unije. 4 zemlje su ne članice Evropske unije, ali članice Evropskog ekonomskog prostora i ostatak do 44 su zemlje koje su na putu ka članstvu Evropske unije, ako ne u kompletno, bar u vazduhoplovstvu. Vazduhoplovne vlasti Evrope nastale su 70. godina, pre svega zbog projekta Airbusa, oko koga su se udružile najveće evropske zemlje. Mi sad upravo gledamo, ja se izvinjavam, to su ti kadrovi. To su kadrovi iz trening organizacije zajedničkih vazduhoplovnih vlasti Evrope. Ovo je deo praktične obuke na avionu, vezano za SAFA inspekciju, o čemu ću vam možda kasnije malo govoriti. Kao što sam rekao, na projektu Airbusa udružile su se zemlje i vrlo brzo su ustanovile da postoji veliki problem zato što je postojala različita regulativa u svakoj od tih zemalja vezana za vazduhoplovstvo. S obzirom da je projekat Airbusa zajednički projekat, moralo se raditi po jedinstvenim zajedničkim kodovima u vazduhoplovstvu. Tako da je preteča vazduhoplovnih vlasti Evrope faktički bila jedinstvene plovidbene vazduhoplovne vlasti Evrope, s obzirom da je izgradnja aviona i motora pre svega bila vezana za plovidbenost. Kasnije se ispostavilo da pokrivanje samo segmenta plovidbenosti nije dovoljno i da mora se pokrije ceo segment kako održavanja tih aviona koje su u planu bili da se proizvode u Airbusu, pa tako i piloti koji će leteti, njihova obuka. Tako da su Evropska komisija uvidela taj problem i 2002. godine je izbacila prvu regulativu koja je pokrila kompletno taj segment konstrukcije aviona i motora. Ta regulativa je proširena 2005. godine na licenciranje i obuku vazduhotehničkog osoblja i operacije sa vazduhoplovima. Sama organizacija od samog svog početka je nastojala da razvije i funkciju treninga i obuke, zato što donošenje regulative, a bez njene primene u zemljama članicama, apsolutno ne bi imalo one rezultate koji su bili zamišljeni. Tako da je ta funkcija od prvog dana 70. godina razvijana da bi trening organizacije vazduhoplovnih vlasti Evrope bila zvanično otvorena 2005. godine, upravo u ovim kadrovima. Znači, tada je praktično Srbija postala tako punopravni član. Što se tiče Srbije, to je jako interesantna priča kako smo postali punopravni član. Mi smo aplicirali u februaru 2006. godine, 14. februara, i za 10 meseci smo postali punopravni član. To je bio rekord i tadašnji generalni direktor vazduhoplovnih vlasti Evrope na obrazlaganju našeg članstva punopravnog je rekao da su Srbija, ja sam u to vreme bio nacionalni koordinator, doslovce rekao i gospodin Crljen, su pokvarili prosek
zajedničkih vlastnih vlasti, zato što je do tada prosek bio između 2 i 3 godine i to za zemlje Evropske unije. Mi smo to uspeli da uradimo za 10 meseci i postali smo punopravni član 16. decembra 2006. Neverovatno za Srbiju da se tako brzo nešto desi. Ali voljela bih da mi kažete malo više o međusobnom odnosu prosto zajedničkih vazduhoplovnih vlasti, trening organizacije i Evropske agencije za vazduhoplovnu bezbednost. Izvanredno pitanje. I mislim da ste sa pitanjem baš potrefili srž, da tako kažem, suštine vazduhoplovnih vlasti i njihovih odnosa sa Evropskom agencijom za bezbednost. Kao što sam rekao, 44 zemlje su bile članice zajedničkih vazduhoplovnih vlasti Evrope, ali one kao organizacija nisu imali naredbodavnu funkciju. Znači, razvijali su se jedinstveni kodovi u vazduhoplovstvu i regulativa koje su svaka zemlja članica usvajale, ali nisu bile obavezne da ga usvoje. Evropska komisija upravo i to uvidjela kao problem i ona je 2005. godine donela rezoluciju 1592, kojom je faktički su postavljeni temelji osnivanja Evropske agencije za bezbednost vazduhoplovstva, koja je u stvari vazduhoplovna vlast 27 zemalja Evropske unije. I ona je postala regulator u smislu donošenja svih mogućih zakonskih i podzakonskih akata koji bi bili obavezujući za svih 27 zemalja. Da bi to uspela na što efikasniji način da uradi, Evropska komisija je formirala radnu grupu koja je definisala vreme i način prenošenja nadležnosti sa vazduhoplovnih vlasti Evrope na Evropsku agenciju. I to se desilo jako uspešno, tako da je regulatorna funkcija AGEA prebačena na Evropsku agenciju, a AGEA je zadržao samo funkciju obuke po regulativi koju je sada preuzela da razvija jedinstvenu regulativu Evropske agencije za bezbednost. O tome ćemo pričati i kasnije, ali evo prosto moram da krenem na ovu temu kakva je situacija trenutno u JAT-u. 2006. godine je tako počelo to restrukturiranje. Šta se sada trenutno dešava i šta možemo da očekujemo? Formirana je radna grupa tako za oporavak krajem novembra. Da, vlada, aktualna vlada je prepoznala situaciju u kojoj se nalazi JAT Airways, a pre svega situaciju u kojoj se nalazi ukupno vazduhoplovstvo u Srbiji i počela je da preduzima niz mera na rešavanju tog problema, ali generalno svaka priča o aktualnoj situaciji u JAT-u ne može da se odvoji od, pre svega od aktualne situacije u vazduhoplovstvu u Srbiji, a da bi je objektivno procenili, ne možemo da se ne vratimo malo unazad i da neke karakteristične periode... Čisto malo da ispričamo genezu čitavog problema, kako je bilo ranije. Eto, to je ono što bih ja volila da čujem od vas. Ja mislim da bi to bilo, da bi bilo veoma interesantno i da sled tih događaja bi nam otprilike i objasnio zašto se u ovom trenutku nalazimo u ovoj situaciji. JAT je kao aeroput osnovan davne 1927. godine, 17. juna. Pre neki dan je bilo 85 godina od prvog redovnog leta iz Beograda za Zagreb. Bio je 15. februara 28. godine. 1. aprila 47. je osnovan Jugoslovenski aerotransport kao preteča JAT Airways. Da bismo bili uvereni kako to izgleda kada postoji ozbiljna strategija i ozbiljan plan u razvoju vazduhoplovstva, ponovo spomenem neke momente iz tog perioda. 1963. godine, znači 4 godine posle pojave prvog mlaznog aviona u vazdušnom saobraćaju, JAT je kupio, tadašnji Jugoslovenski aerotransport, je kupio prve mlazne avione, tada je to bila Caravela S-210. Već 6 godina posle toga kupuje se avion DC-9, koji je bio u to vreme jedan od najsavremenijih aviona na svetu. Sa kupovinom tog aviona kupujemo i simulatore, ulažemo vrlo ozbiljno u školovanje i stvaranje kadra. 70. godine kupuje se dugolinijski avion i JAT počinje sa dugolinijskim saobraćajem na prvoj relaciji koja je bila Beograd-Karači, Singapur-Sidney. Znači, leteli smo na istok. Da
preskočimo taj jedan period koji je vrlo jasan iz ovih nekoliko podataka. Već 78. godine JAT kupuje dugolinijski avion DC-10. 79. dolazi već drugi avion DC-10 i počinjemo intenzivno da pokrivamo interesantne destinacije u dugolinijskom... Bilo zlatno doba JAT-a. Da, bilo je, da. U dugolinijskom saobraćaju. 85. godine kupuje se avion Boeing 737-300, inače najprodavaniji avion u svetu. Mi smo bili launch customer tog aviona zajedno sa Lufthansom, znači prvi kupac u Evropi tog aviona. Nešto kasnije kupujemo i ATR 72 koji se danas nalazi u floti JAT-a. Te 87. godine JAT je imao preko 4,5 miliona putnika, prevezao je preko 43.000 tona robe i u jednom periodu je bio 15. u Evropi i 31. u svetu. Taj period se negde završava 1991. godine. 1991. godine Deloitte je radio procenu imovine JAT-a. Tadašnja procena Deloitte je bila da imovina JAT-a vredi 1,083 milijuna dolara. Ulazimo u jedan vrlo težak period. Prvi smo na udaru sankcija. One su oficijalno trajale 2,5 godine, mada su trajale mnogo duže. I u tom periodu je postojala takođe moguća strategija, a ona se odnosila na sačuvanje i očuvanje tog stručnog kadra, flote i imovine JAT-a. Taj zadatak po meni je vrlo uspešno obavljen. U međuvremenu smo, da bismo mogli da nabavljamo rezervne delove, da bismo mogli da preživimo, bavili smo se poslovima pretežno na tržištima Afrike, iznajmljivali smo naše avione sa posadama, pilotima, mehaničarima i vrlo često i kabinskim osobljem. I u tim poslovima smo od 1996. do 2000. recimo prihodovali 83 miliona dolara. Taj period se završio sa 2000. godinom i početkom 2001. godine po zapisniku primopredaje kompanija je predata posle tog najtežeg perioda u svojoj istoriji sa 27,5 miliona dolara keša, sa 23,5 miliona dolara down paymenta za novu flotu, sa 4,5 hiljade radnika, to je sada interesantno reći, sa plaćenim svim doprinosima i porezima i sa drugim prosjekom plata u Srbiji. Da, danas je interesantno da čuti da, sa ove distanci. Sa ogromnom imovinom, gde je imala ozbiljno učešće u aerodromima Podgorica i Tivat, gde je JAT imao hotele Slaviju, Slaviju Lux, apartmane na Kopaoniku, poslovne zgrade u Londonu, Milanu, Amsterdamu, svoju poslovnu zgradu na Novom Beogradu, poslovnu zgradu na aerodromu. I sigurne avione. Ja znam da je podatak da statistički JAT ima najmanje, je li tako, saobraćenih nezgoda. Tako, i ono što sam hteo da kažem, iz tog teškog perioda smo izašli sa preko 21 plovidbenim avionom, između ostalog i dugolinijski avion DC-10. Znači, završili smo jedan težak period. Posle 2001. ulazimo u period u kome, po mojoj slobodnoj proceni, nije postojala nikakva ni kratkoročna ni srednjoročna strategija u oblasti vazduhoplovstva, gde su osnovne poluge države koje treba da se staraju o zaštiti, regulaciji tržišta. Da, i tako je već poslednjih 10 godina. Da, tako je. U skladu sa svim pozitivnim zakonima su kreirali jedan ambijent za poslovanje JAT-a u kome on jednostavno je morao na kraju da pokaže ovakve rezultate. Bez ikakvog razloga dozvoljavali smo stranim prevoziocima da rade sa Beogradskog aerodroma. Prvi smo prihvatili smo jednostrano sporazum o otvorenom nebu, koji jeste evropska tekovina i koji je nešto kao ka čemu mi treba da težimo, ali onog trenutka kad postanemo članovi Evropske unije, jer treba da znamo da tri članice Evropske unije nisu verifikovale sporazum o otvorenom nebu, koji je u stvari
da pojasnimo to gledalcima, pravo svakoga da dođe ovde i da na ovom tržištu funkcioniš. A ova priča sa Turskom, što se pojavila u medijima ovih dana, sa Turskom, potpisivanje ugovora? Pa, jedan deo te pogrešne strategije i dozvoljavanje low cost kompanijama da operišu sa Beogradskog aerodroma. Po studiji instituta Kirilo Savić, mi smo jedina zemlja koja je dozvolila low cost kompanijama da posluju sa baznog aerodroma sa koga posluje nacionalni avioprevoznik i prevoznici koji se bave redovnim vazdušnim saobraćajem. To se u svetu ne radi. Pritom ni piloti nemaju, koliko znam, radne dozvole većina, tako i to se dešava. Tako je. Samo tom merom, recimo, za primer, tarifa, prosečna tarifa JAT-a i ostalih redovnih prevozioca je u periodu od dve godine sa nekih 122 evra pala na 82 evra. Da vam prevedem to u, recimo, neki poslovni rezultat. Mi smo ove godine imali 1.300.000 i nešto hiljada putnika. Sa tih 40 evra gubitka mi smo izgubili 52 miliona samo ove godine zbog toga što nismo imali ozbiljnu strategiju i što država nije vodila računa o tome kako se strateški čuva jedno tržište, jedna vrednost i šta ona može da donese državi. Ono što je interesantno, beogradsko tržište emituje otprilike 500 miliona evra godišnje. JAT je uvek u tom market share-u se nalazio na nekih 50%, čak smo imali 52%. Po studiji koju sam vam spomenuo malo pre, mi smo sada se približili 30%, što grubo računato je godišnji gubitak od 100 miliona evra. Neverovatno. O tome ćemo kasnije posebno da pričamo, to smo se dogovorili pre emisije, to su stvarno šokantni podaci, a zanima me iz ugla turističke agencije kako izgleda ova situacija. Ja to pretpostavljam i sigurno da to i dotiče vas i vaše korisnike i da se to negativno odražava. Pa naravno da utiče i na naše poslovanje. Ja bih se složio sa gospodinom Slavojem da ja preživljavam velike gubitke zbog prisutnosti stranih aviokompanija. Tu se pojavljuju i strane čarter kompanije, pojavile su se mnogi low cost kompanije. Međutim, ja moram da kažem, sa našeg stanovišta agencija, to nama ide u prilog. Naravno da je nama lakše da obezbedimo ljudima da mogu da odu na vikend negde, da plate aviokartu 60 evra ili 80 evra koliko naplaćuju te low cost kompanije, s tim što naravno to nije dobro za JAT. Ali mi moramo da budemo svesni da JAT je zadnjih, ne znam ni ja, od svog osnivanja do pre par godina imao totalan monopol i totalnu ekskluzivu za sav posao koji se za sve letove koji idu iz Beograda. Međutim, i sami znate, tehnologija napreduje, znači sve ide korak dalje. Mi kao agencije, mi gledamo ekonomski šta nam je najisplativije. I verujte mi da mnogo, evo ja lično mogu da kažem za sebe da ja u sezoni radim sa na primjer za letove za Tursku, radim sa Pegasusom. To je turska privatna aviokompanija koja radi čarter saobraćaj. I u sezoni ja imam kašnjenja 0 minuta. Ja u taj avion stavim 200 ljudi, što je meni dosta kalkulativno mnogo povoljnije. Znači imam i bolju cenu, imam nov avion, imam mlade hostese, imam sve na nivou. Međutim, naravno, postoji tu jedna loša strana kad se radi sa stranim aviokompanijama, to je što i ti naši klijenti gube nekih 6-7 sati, jer je baza, na primjer, ako pričamo o Turskoj, nama je baza aviokompanije u Turskoj, znači oni prvo dolaze ovde, pa onda idu tamo. Znači, ljudi se u sezoni, znači prvo vrate se odmora, pa onda idu na odmor. Znači tu gube nekih 6-7 sati i naravno sve to su neke stvari koje treba budu prioritet JAT-a. Međutim, kao što gospodin Slavić kaže, od 2000. godine očito da nije postojala volja da se taj JAT održi kakav je trebao da se održi. Nije postojala volja da se, ako postoji već taj višak radnika, da se to
sprovede u neki program i tako dalje, da se obnovi flota, jer ja mogu da kažem klasičan primer da za jedan isti let, kad nam dođu klijenti i hoće da kupe aviokartu, JAT je čak i jeftiniji cenovno 20-30 evra, oni kažu neću JAT, daj mi Lufthansa ili daj mi Turkish Airlines ili nešto drugo. E, to treba nas da zabrine i to treba nas da upita. Pa, prvo, naša flota je mnogo, naša JAT-ova flota je stara, ne znam, 27-28 godina, čak i 30 godina. Jeste da su ti naši piloti dobri, jeste da, da je ta naša tehnika dobra. I nisu mladi sve, tako je, a međutim, godine gaze, svi ovi novi avioni imaju nove tehnologije i letenja. Mnogi korisnici su se žalili upravo na stanje u avionima, na sedišta. Pa ne samo stanje, da vam kažem, prvo cenovno nije. Jedan Airbus 320 ili Boeing 737-800 koji ima 200 mesta, on potroši isto goriva kao i JAT-ov Boeing 737-400 koji ima 130 mesta. Znači, kalkulativno po sedištu je mnogo jeftinije da se leti velikim avionom. I mi godinama već tražimo, eto, ono što se kaže, s naše strane lobiramo da se kupe veliki avioni, da možemo da radimo sa JAT-om. Dosta agencija i radi sa JAT-om još uvek, ali naravno zato što su uslovi kod JAT-a mnogo fleksibilniji. Kod stranih aviokompanija ne postoje uopšte fleksibilnost. Znači, kod njih se znaju pravila, znaju se regulative i to tako mora. Kod JAT-a, kažem opet, nama je svima u interesu da radimo sa JAT-om i nadam se, evo i pošto čujem da postoji volja za ove nove vlade, za reformom JAT-a i za formiranjem tako je, i da će taj novi JAT sa nekom novom flotom, to nas vrlo raduje. Vi kad idete na odmor, letite JAT-om ili stranima? Pa zavisi gde idem. Diplomatski odgovor. Zavisi od destinacije. Ništa, da nastavimo ovu priču vezanu za zajedničke vazduhoplovne vlasti. Kakva je njihova regionalna saradnja, dakle, u oblasti vazduhoplovstva i uopšte napretka Srbije? Što se tiče uloge trening organizacije vazduhoplovnih vlasti Evrope, ne samo u regionu, nego u Evropi i šire, iznaću vam samo par osnovnih podataka da bi gledalci stekli utisak o kakvoj organizaciji se radi. Pre svega treba da naglasim da najviša instanca u vazduhoplovstvu je faktički ICAO, International Civil Aviation Organization, koja faktički je osnovana odlukom Ujedinjenih nacija 1944. godine i Jugoslavija je tadašnja odmah postala član ICAO-a i ima isti broj predstavnika kao i zemlje članice Ujedinjenih nacija. Odlukom Ujedinjenih ICAO-a formirana je Evropska konferencija civilnog vazduhoplovstva, koja okuplja 44 zemlje, upravo onoliko koliko ima i članica u zajedničkim vazduhoplovnim vlastima i ujedno toliko zemalja ima i korisnika naše trening organizacije, a JAE, a potom i JAE trening organizacija su sastavni deo Evropske konferencije civilnog vazduhoplovstva. Takođe, imaju jedine potpisan ugovor sa ICAO, International Civil Aviation Organization, najvišom instancom u vazduhoplovstvu, i nijedna druga organizacija u oblasti obuke vazduhoplovstva nemaju tu poziciju i status. Što se tiče obima posla, želeo bih da naglasim da u JAE trening organizaciji radi preko 150 predavača iz celoga sveta, da godišnje se isporuči preko 500 kurseva, što u Holandiji gde je naša centrala. To sam trebala da vas pitam kako izgledaju prosto ti kursevi. Rekli smo da je 2009. u aprilu, tako u Beogradu otvoreno. Kao što sam rekao, preko 500 kurseva godišnje se i sa 10.000 polaznika i pritom su naši korisnici preko 1600 organizacija u svetu. Su korisnici naših usluga. Koje su to organizacije? Imamo s ove strane jednu pozitivnu priču i situaciju sa domaćim avioprevoznikom koja je loša. Korisnici usluga naše organizacije su u početku bile samo vazduhoplovne vlasti zemalja članica i šire, da bi kasnije postali takođe organizacije koje se bave projektovanjem aviona, organizacije koje se bave projektovanjem motora, koje se bave održavanjem aviona, obukom pilota i tehničkog osoblja koje se bave održavanjem, a takođe i osoblje iz ministarstava nadležnih za poslove vazdušnog saobraćaja. Malo pre sam objasnio koja je pozicija JAE trening organizacije u odnosu na ICAO i ECAC.
Jer upravo odgovor na vaše pitanje leži tu, koja je uloga JT organizacije u regionu. Mi smo još 90. godine započeli projekte sa EKAK-om, gde je Srbija članica kao zemlja, u podizanju usaglašenosti vazduhoplovne regulative zemalja članica i pre svega regiona Balkana, s obzirom na dešavanja da je od jedne zemlje nastalo šest, pa da. Upravo to, pa u odnosu na zemlje koje su postale možda članice Europske unije, ne ispunivši celu proceduru za pristupanje. I Evropska komisija je uvidjela problem da je usaglašenost vazduhoplovne regulative u tim zemljama nije na nivou koji je zahtevan da bi se vazdušni saobraćaj obavljao bezbedno i na način kako se zahteva na najkraćem putu od tačke A do tačke B. Znači, bez preskakanja pojedinih zemalja gde možda regulativa o bezbednosti vazdušnog saobraćaja nije na zavidnom nivou. Projekti koji su započeti u okviru kojih smo mi jako, jako puno kurseva dali besplatno svim zemljama regiona, a moram kažem najviše Srbiji, su projekti, navešću neke, pošto je država Srbije potpisala ICA ugovor sa Evropskom komisijom, to je ugovor o zajedničkom vazduhoplovnom prostoru, onda je formirani projekat usaglašavanja regulative u odnosu na taj ugovor, tako da smo mi zemljama u regionu donirali preko 500 besplatnih mesta za obuku njihovih osoblja. I opet moram kažem, najveći deo tih stolica koje su popunjene kursovima otišle su u Srbiju. Ne zato što je i Evropska komisija i JE imali Srbiju kao povlašćenog customera, nego upravo zbog toga što je Srbija u tom periodu kad je postala punopravni član za 10 meseci, faktički bila perjanica pozitivnih dešavanja u vazduhoplovstvu u tom periodu. I šta konkretno posle tog kursa polaznici u Srbiji imaju? Posle završenih kursa, to su masa ovih kurseva o kojima govorim, rekao sam da ih ima u 38 grupa preko 140 različitih kurseva u oblasti bezbednosti vazduhoplovstva. Većina tih kurseva su obavezni za ljude koji rade ili u vazduhoplovnoj vlasti, kao što je Direktorat civilnog vazduhoplovstva, ili u Ministarstvu saobraćaja, ili u kompanijama kao što je JAT, ili u kompanijama kao što je JAT Tehnika koja se bavi održavanjem. Kada dođu međunarodne inspekcije, a mi smo sada predmet međunarodnih inspekcija konstantno, jer smo na putu punopravnog članstva i u EASI, Evropskoj agenciji. Prva stvar koja se traži upravo su to personalni dosijeji gde se traži obuka i sertifikati u vezi obuke koji su sprovedeni u našoj organizaciji. Evo da ćemo napraviti pauzu, samo da pogledamo reklame, onda nastavljamo dalje priču o situaciji u JAT-u. Konkurs za prijem đaka u Vojnu gimnaziju i kadeta na Medicinski fakultet VMA i Vojnu akademiju. Otvoren je do 31. marta. Prijavi se! Vrlo dobro! Služimo Srbiji! Ratan dizajn, za dom po vašoj meri. Nameštaj od ratana i punog trešnjinog drveta. Kvalitet, udobnost. Jednostavan, glamurozan. Topli dom, poslovni ambijent. Hoteli, restorani. Ambiental Ratan dizajn. 20 godina poverenja, udobnosti i prirode.
Pravni fakultet za privredu i pravosuđe u Novom Sadu. Da li znate koja je jedna od najprodavanijih garnitura svih vremena u bivšoj SFRJ? Do sada preko 600.000 prodatih komada. Jedina prava, legendarna, Simpova Mojica. Sada na popustu 15%. I to nije sve. Ceo Simpo asortiman na popustu od 10 do čak 50%. Do kraja februara, Simpo. Nastavljamo priču o situaciji u JAT-u. Ja prosto moram da vas pitam šta će biti sa ugovorom sa firmom Airbus iz 26. maja, tako i 1998. je potpisan, u kupovini 8 aviona, oni nisu isporučeni, trebalo je da budu do 2005. godine. Šta će se sada desiti, evo, kao član radne grupe za oporavak JAT-a, vi možete nam kažete iz prve ruke? Pa, vlada je jedan od zadataka formirane radne grupe vlade Republike Srbije, jeste i rešavanje pitanja ugovora sa Airbusom. Taj ugovor je potpisan 1998. godine. Vrlo interesantna priča ima za potpisivanje tog ugovora. Mi smo tada bili u sankcijama, u jednom delu sankcija. Kad potpisujete ugovor kupovine novog aviona, potpisujete ugovor za kupovinu aviona, kupovinu motora i finansijski ugovor. Mi smo ova prva dva ugovora lako mogli da potpišemo sa Airbusom, ali finansijski ugovor nismo, jer postoje specijalizovane banke koje u dogovoru sa proizvođačima jedine finansiraju kupovine aviona. One tada nisu sarađivale sa našom zemljom i vrlo je interesantno da je Airbus tada napravio presedan u svojoj istoriji i ponudio nam finansijski ugovor koji je bio nešto nepovoljniji, pa se on u javnosti komentarisao generalno kao nepovoljan ugovor. Inače, taj ugovor je bio vrlo kvalitetan i imao klauzulu da po izlasku iz sankcija mi u saradnji sa specijalizovanim bankama napravimo novi finansijski ugovor koji bi bio u paketu mnogo bolji od prethodnog. Generalno, taj ugovor je imao jako dobre strane u smislu da je u tom ugovoru bila angažovana i naša vazduhoplovna privreda, UTVA, prva petoljetka, a takođe su postojale offset i barter aranžmani kroz koje smo mi mogli da plaćamo kupovinu tog aviona. Koncesija Airbusa za taj ugovor, praktično poklon JAT-u, je bio kompletan trening centar sa simulatorom za Airbus. Tada ih je postojalo tri u svetu, sa FMC play trenerom i sa kompletnom opremom za taj školski centar. Taj ugovor jednostavno neažurošću naše strane je mirovao do današnjih dana. Više puta Airbus pokušavao da uspostavi kontakte i da reši problem, jer postoji down payment od 23,5 miliona dolara koji se nalazi u Airbusu od 1998. godine. Sada su se intenzivirali pregovori sa Airbusom. Oni su ponudili jedan memorandum of understanding koji bi otprilike trebao bude 95% ugovora. Znači, ona priča da će Airbus da tuži JAT ne postoji više, znači to je sve. Pa ja mislim da takve kompanije, tako velike kuće, u interesu im je da rešavaju probleme, a ne da se problemi rešavaju na sudu. Mi smo na putu da sa njima napravimo sporazum. Kraj tog puta još nije blizu, ti ugovori moraju da budu vrlo detaljni i pre svega moramo da se trudimo da obezbedimo najbolje uslove pri potpisivanju tog ugovora, kako u osnovnom delu što se tiče cene aviona i isporuke aviona, tako i onom najinteresantnijem delu za nas, a to je taj customer support u kome u stvari vi dobijate najveću pomoć i najveću korist od tog ugovora. Ono što je nepovoljno, ne u tom ugovoru, nego generalno u situaciji danas, je da Airbus trenutno ima naručene 1743 aviona koje treba da isporuči. Što znači da naša delivery position ili to vreme kad će nam se isporučiti avioni za sada je treći kvartal 2015. godine. Mi kasnimo sa pregovorima, druge kompanije intenziviraju svoje narudžbine. Turkiš je pre mesec dana naručio novih 125 aviona, tako da postoji opasnost da
naša pozicija za isporuku se pomeri čak za 2016. godinu. Samo moram da pitam gospodina Radovića, pošto se nasmeo, a ja sam baš htjela da kažem, evo super, stići će avion i sad će vaši korisnici moći ja da lete konačno. Da, avioni će stići, jer na predlog radne grupe Vlade Republike Srbije, Vlada je već donela odluku da JAT za ovu sezonu iznajmi 6 aviona, od toga 2 ATR-a 72-500, znači novih aviona koji su mnogo tiši i boljih performansi, iste veličine kao i ovi avioni koje mi imamo, i 4 aviona kapaciteta koji će zadovoljiti naše tur operatore i gde ćemo mi sa takvim kapacitetima i tako ekonomičnim avionima moći da budemo konkurentni. Još uvek se razgovara u kompaniji, u radnoj grupi, da li će to u ovom trenutku biti Airbus ili će možda biti Boeing. Razlog je, kasnimo, sezona počinje već 31. marta. Za uvođenje novog aviona, generacijski novog aviona u kompaniju, po nekim iskustvima Airbusa je potrebno najmanje 6 meseci. Raditi to u sred sezone i na, uslovno rečeno, na brzinu, tu postoje stroga pravila, ne možete vi njih, Bog zna koliko, da menjate. Lično mislim da nije pametno, mislim da bi u ovom trenutku trebali da zadržimo generaciju isto tako kvalitetnog aviona koji mi možemo za 2 nedelje da bez poteškoća uvedemo u saobraćaj, to je Boeing 737-800NG. Vi ste hteli nešto da kažete, ja se izvinjam. Pa, ja bih se nadovezao na ovu diskusiju vezano za ugovor sa Airbusom i daću jedan primer u odnosu na Airbus i na Boeing. 2004. godine vlada je uvidela da ima nerešen problem sa Airbusom, dala je mandat tada i dan danas najvećem živom imenu u oblasti vazduhoplovnog prava, profesor koji predaje na najjačoj katedri vazduhoplovnog prava na svetu, na McGillu u Kanadi, i on je te pregovore vrlo brzo i efikasno priveo kraju. Pritom je obezbedio izlazak države iz ugovora i vraćanje 23,5 miliona depozita, iako po ugovoru Airbus nije u obavezi da vrati. Takav je ugovor. Naravno, do realizacije toga što je ispregovarano nije došlo. Kapetan Slavoj zna detalje, pa se zato i nasmejao. I dan danas ugovor je tu da je zadnja komunikacija. Znači, od 2001. godine, kao što je rekao kapetan Slavoj, 11 puta smo bili upozoreni na živi ugovor u odnosu na koga se mi uopšte ne definišemo. Međutim, ono što je poenta cele priče je to da sa živim ugovorom sa Airbusom, koji je dan danas na snazi, mi apsolutno nismo u mogućnosti da pregovaramo sa Boeingom. Znači, to mi je lično rekao senior vice president Boeinga 2004. godine i rekao je, do godina snazi ugovor sa Airbusom, mi nemamo pravo s vama da pregovaramo. Tako da, ja sam uvek zastupao ideju da taj ugovor, iz njega se mora izaći, naterati Airbus da vrati depozit, a onda ispregovarati i sa Boeingom i sa Airbusom i onda država da odluči šta je za nas najbolje i sa ekonomskog, a i sa političkog stanovišta. Daću vam još jedan primer. Mi smo svojevremeno, kapetan Slavo je rekao, letali smo avion DC-10 i pred uvođenje prvih sankcija dali smo down payment za MD-11 koji je trebao da nasledi DC-10 kao avion veće kapaciteta. I trebali smo da budemo prva kompanija u Evropi koja bi letela MD-11. Mi smo tada dali depozit. I sve je trebalo da budemo, to je nevjerovatno, ništa nismo postali. Dat je depozit takođe koji je bio zarobljen za vreme sankcija, 4,7 miliona. I posle završetka sankcija, Boeing nam je odobrio 5,5 miliona kamate koja po ugovoru nije postojala. Hoću da naglasim da isto to trebamo da postignemo i sa Airbusom, da imaju pozitivan stav prema nama i da razumeju situaciju u kojoj se našla zemlja u toku koga se raspala. Tako da jako puno ima stvari koje se moraju uzeti u obzir iako nisu pokrivene ugovorom. 2015. godina je blizu. Ovo su lepe vesti, morate priznati. Ja se slažem. Ja čak i razmišljam. Jedva čekam taj dan kad ćemo da poletimo sa novim avionima. 2015. godina je, nije ni blizu, nije ni daleko, slažem se, ali meni je malo čudna ova priča da neko nije hteo da uzme 23 miliona
nazad, to su neke pare koje su zarobljene, jeli, ja to ne mogu da razumem da neko nije imao... Kako bi volio vaš komentar na sve ovo s Airbusom? Pa, moj komentar je da to je bila dobra ideja i taj plan je bio odličan, međutim, obzirom na celu situaciju koja se nama desila, meni samo nije jasno zašto nije napravljen taj neki novi ugovor, novi dogovor. Eto, mogli su bar dva aviona da uzmu za te pare i da se taj ugovor nastavi, ili je, kad je već bila volja, ne znam koje to godine bilo, 2004. 2005. da se te pare vrate i da se za te pare ili kupe ili iznajme novi avioni. Jer JAT ima strašno velike gubitke iz prostog razloga što ima stare avione. Znači, ima veliki broj radnika. Mi sve radimo tako. Napravimo most za koji može se napravi 5 mostova u svetu. Uvijek biramo neko teže rješenje. Pa dobro, moguće da su to visoko kvalitetni. Možda ćemo im iz ova, umjesto ovih 8, da dobijemo jedan neki savremeni, moderni avion. Ali opet kažem, JAT-u je hitno potreban. JAT ne može da čeka 2015. godinu za isporuku tih 8 aviona, jer JAT ove godine nekako može da se izvuče do septembra, po mojoj proceni, ali ako JAT ne bude barem iznajmio nove avione sa manjom potrošnjom, sa većim kapacitetima, ja mislim da JAT-u nema spasa. I kao što sam vam rekao, vlada je donela odluku i JAT će za ovu sezonu imati novih 6 aviona. Od toga 4 aviona će biti ove kategorije o kojoj govorimo. Da li će biti Airbus 320 ili Boeing 737-800 Next Generation, to su sada nijanse koje su unutrašnje pitanje. A sa kojim trenutku se obraća JAT aviona u ovom trenutku? Pa, u ovom trenutku je vrlo teško definisati tu priču. Mi po izvještajima o poslovanju kompanije imamo 5 aviona Boeing 737-300 u saobraćaju i 3 ATR. Ta situacija se menja iz dana u dan. Ono što je važno u toj priči reći, vraćamo se na vaše prvo pitanje. Vraćamo se na restrukturiranje kompanije. Da. Restrukturiranje kompanije je počelo 2006. Ono se praktično nije završilo ni do danas. U tom trenutku sve ono što je godinama stvarano sa jednom jasnom vizijom da JAT bude jedan zaokružen sistem koji ima svoje komparativne prednosti i koji, ponavljam, ne tražeći monopol, nego poslujući u skladu sa svim pozitivnim propisima koji važaju u drugim zemljama, je imao šansu da vrlo dobro posluje na svom tržištu. Restrukturiranje je praktično bilo devastiranje JAT-a sa, po meni, idejom da te složene političke koalicije u tom trenutku svaka dobije... To je čisto tendencijozno urađeno da se ne dozvoli da JAT raste kao jedna kompanija koja ima toliko potencijala. Da li mislite da je to sve urađeno? Ja mislim da ne postoji ta vrsta teorije zavera, iako mi volimo da nađemo rješenje u teorijama zavera. Prvo, postoji jedna apsolutna neracionalnost koja se vrlo često i danas ponavlja u drugim delatnostima. Znate, mi hoćemo copy-paste da prepišemo nešto što funkcioniše u jako uređenim zemljama i funkcioniše godinama. Jednostavno, to ne može tako da se uradi. Vi morate da pripremite svoj sistem da prihvati nova rešenja i taj prelazni period mora da postoji. Ta ideja koja ekonomski može da bude branjena, da se izdvoji core biznis, a da se sporadne delatnosti puste na tržište i tako dalje, završila je tako da je, kao što sam ispomenuo, složena koalicija, otprilike svaka partija ili partijica je dobila svoju parohiju od te imovine JAT-a, a JAT je zadržao stare avione i dugove i obavezu da sarađuje sa svakom od tih delatnosti koja više nije njegova. Usput, izdvajanjem tih delatnosti, znate, JAT je godinama ulagao u infrastrukturu, JAT je ulagao u novi hangar koji je bio jedno od jedinstvenih rješenja na arhitektonskih jedinstvenih rješenja na Balkanu. Mi smo kupili recimo probni 186. godine koji je za održavanje motora, koji je koštao 10 miliona dolara. Takva su postojala 3 u svetu. Znate, vi izvojite jednu celinu i JAT nigde nema kompenzaciju za uložena sredstva i za
uloženi prethodni period. S druge strane, dolazite u situaciju da ste obavezni da sarađujete sa tom izdvojenom delatnošću po vrlo često ugovorima koji su najblaže rečeno sumnjivi. I pod uslovima, ne mislim kriminalno sumnjivi, oni su sumnjivi sa aspekta kako se to radi u svetu i pod kojim uslovima. Tako da, šta to u suštini znači? Ja ti izgubio potpuno korporativnu kontrolu na svojim glavnim generatorima troškova. Znate, održavanje aviona je u direktnom operativnom trošku 37% troškova kompanije, u ukupnom trošku je 30%. Vi jednostavno ono što ste pravili godinama da biste bili komparativno jači prema konkurenciji, vi izdvajate i stvarate kao svoju manu. S druge strane, imate obavezu da sarađujete sa njima, ne možete da sarađujete sa nekim ko vam recimo ponudi bolje uslove. S druge strane, dolazite u situaciju da ja vam je flota u katastrofalnom stanju, ne mislim s aspekta bezbednosti, govorim s aspekta konkurentnosti i ekonomičnosti. Znači, ta flota koja je stara 27 godina, recimo Boeing 737-300, sa potrošnjom, a znate koliko su troškovi goriva relevantni u poslovanju jedne kompanije, mi smo na skoku cena goriva u prošloj godini izgubili 14 miliona evra. Znači, ekonomičan i avion nove generacije je strahovito važno oruđe sa kojim vi možete da se onda ponašate konkurentno i da se branite na svom tržištu. Ja ti jednostavno, vrlo važno, moram još malo da zadržim na ovoj temi, vrlo je važno da u procesu tog restrukturiranja ja ti izgubio ogromnu imovinu. S druge strane, ja ti osnivač aerodroma Beograd. 2006. godine ja ti izgubio svoje pravo osnivača aerodroma Beograd. I nalazi se danas na svom matičnom aerodromu u podređenom položaju u odnosu na konkurenciju. Sad reagovali kada je... Znate, to nije monopol, nego je čak super. Kada je gospodin Radović rekao monopol, da. Kad ste pomenuli monopol, ja tu isto rečenici. Ne, ja mislim da stranci imaju monopol na beogradskom aerodromu u odnosu na JAT. A kako vi sad to komentarišete? Različite smo delove komentarisali to. Pa ja ne znam da li stranci imaju neki monopol u odnosu na JAT što se tiče aerodroma Beograd. Ja samo moram da kažem da ovo što gospodin Slavi kaže, da meni isto to nema logike da jedan JAT nema svoju tehniku, nego je to neko drugo zasebno preduzeće i da nema svoj catering, nego je to zasebno preduzeće. I svi ti ljudi, ne znam koliko ima hiljadu i nešto zaposlenih u toj JAT tehnici, pa oni primaju platu iz JAT-a, nemaju od koga drugog, jer JAT tehnika ne može da održava. Ja bih razumeo da se ta JAT tehnika bavi održavanjem i Lufthansa i Austrian Airlinesa i svih aviokompanija koje slete na Beogradski aerodrom, ali oni, koliko ja razumem, 90 i istino govoreći, oni čine velike napore da ostvare profit i radom za treće lica. Po izveštaju generalnog direktora koji smo imali prilike da... To je logično da oni ovaj... Jer prihodovanje od JAT-a i šta je tu najveći problem? Kad je JAT u problemu, odmah JAT i tehnika u problemu. Znači, ako JAT nema sredstava, JAT tehnika nema od koga da naplati, odmah su i oni u problemu. JAT catering, ako JAT nema sredstava, onda ne može da plati ni JAT tehnici i ni JAT cateringu i tako dalje. A da ne pričam o tome koliko je naš catering u JAT-u jadan i bedan, moram da kažem. Mislim, ja bih... Pa, to je nešto što nije tajno i što... Naravno, ali ja ne razumem, mislim, što se tiče ove trenutne situacije. Mislim, ja kao, da kažem, kao privatnik, ja ne vidim ni sada trenutno neku volju da trenutno ljudi nešto rade po tom pitanju. Pa bare mogu, eto, da dovedu neke mlade stjuardese, da presvuku ona sedišta, da stave neku novu preslaku i da pojačaju taj catering. Jer verujte mi, to je nešto što je marketinški, može da eto, koliko toliko, naravno, dok 2015. ne stignu ovi avioni, mi moramo nešto da uradimo. Ja mislim da je jedini način da se to malo... Eto, kažem, ne znam zašto to nije urađeno do sada, jer to je nešto što kad čovjek nađe u avionu, on to vidi. On vidi to sedište i taj avion JAT-ov nije ofarban 40 godina, 30 godina. Znači, trebalo bi da se ofarba avion, da su unutra nešto. Čisto, ajde, vizuelno da to ne izgleda, je to staro 30 godina. Jer ljudi imaju averziju prema JAT-ovim avionima. Ja sam siguran i znam da su JAT-ovi avioni dosta sigurni. Čak možda sigurniji nego ovi novi. Ali
kad vi uđete u avion i kad vi vidite da su sedišta maltene iscepana, da dobijete jedan sendvič i kaže hoćete sok ili jabuku ili vodu. Onda tu, bilo onda situacije tu je... da ne radi bojler, neki su se ljudi žalili pa nije bilo ni kafe, nije bilo ničega. Pa, prosto se to dešava. To je strašno jeftina stvar. To su male stvari koje čine taj jad sve gorim i gorim. I ja se nadam da će ova vidim da postoji naravno i volja vlade i volja dakle, bez svih obzira što su najbezbedniji jatovi avioni, ljudi gledaju kako je unutra. Da se poradi na tom jatu. Ja mislim da jat može da bude najjača aviokompanija ponovo u regionu, jer je strateški Beograd na vrlo, vrlo važnom mestu i čak što više, mi svi znamo da je Turkish Airlines imao velike ambicije da uđe u partnerstvo još pre 2-3 godine. A to ne zato što eto, oni vole Srbiju, nego jednostavno zato što njima treba izlaz iz Evrope. Znači, Beograd, ja sam bio igrom slučaja sa tim ljudima u Beogradu kad su bili. Jer oni su ljudi planirali, ako uđu u neko strateško partnerstvo s Jatom, da postave odmah Daily New York. Znači, svaki dan Beograd, New York. A onda... Ako postavite taj let, vi onda možete pokupiti iz svih većih gradova u regionu da pokupite te interkontinentalne. Jer ja mislim da JAT u svakom slučaju, ako obnovi flotu, bez interkontinentalnih letova neće moći da toliko ojača. Naravno, to je neki drugi korak, jel? Ali bez toga mislim da neće biti nekog napretka. Bare to je neko moje mišljenje. To vam je još jedan od argumenata da jednostavno u proteklom periodu nije postojala nikakva strategija ni kratkoročna ni srednjoročna u oblasti vazduhoplovstva, a posebno prema nacionalnom avioprevozniku. Sve ove mere koje mi spomenjemo su mogle da se urade mnogo ranije. I situacije, ne bismo došli u ovu situaciju. Vrlo je jasno bilo, mi smo imali prošlu sezonu u kojoj smo došli u situaciju da prodate karte, znači da putnike koji su već kupili karte ne možemo da prevezemo, nego ih ustupamo nekim drugim prevozivcima. To strahovito mnogo košta. Znači, pre ove sezone i pre prethodne sezone je apsolutno bilo jasno da JAT mora da iznajmi određen broj jedinica i zbog kapaciteta konkurencije koja vas napada sa određenim kapacitetom na određenim linijama, a i zbog toga što sa tom starošću flote jednostavno nemate garanciju pouzdanosti u smislu ovoga što je spomenuto, kašnjenja, neredovnosti i tako dalje. Tehnički jednostavno se dešavaju kvarovi i dalje prvo načelo JAT-ovo kao i većine, u stvari svih avioprevoznika, posebno nacionalnog avioprevoznika je bezbednost. I JAT se i dalje drži strogih normi, one ponekad se završavaju tako što to izaziva kašnjenje od nekoliko sati, ali bezbednost je pre svega nešto na čemu mora se insistirati. Imamo izuzetno obučene stručnike kada je reč o tom i to da kažemo osoblju, a evo dešava se da pojedini odlaze, pa da, odlaze neke međunarodne kompanije upravo zbog ovakve situacije, pa ćemo, ako se nešto ne reši, da ih izgubimo. Nažalost. Rešit će se. Mi smo se sada, možda sam ja to neki način izazvao da smo dosta vremena proveli u nekom prošlom periodu, ali ovaj trenutak je takav da sadašnja vlada je uložila u poređenju sa nekim prethodnim periodom ogromne napore i već su procesi odmakli u pravcu da će vrlo brzo JAT izgledati potpuno drugačije. Jedva čekamo da vidimo to. Ali ja bih se samo nadovezao prema što možda postavite neko od sljedećih pitanja, da upravo ta strateška zanemarenost i loš odnos prema JAT-u je doveo da ta jednostrana primjena ugovora koje je država potpisala 2006. godine, a ratifikovala ga u Skupštini 2009. o zajedničkom vazduhoplovnom prostoru, takozvani ECA ugovor, je dovela da faktički kompanije evropske su mogle da lete koliko god su htele i kad su htele iz Beograda, a JAT kao kompanija zbog raznih administrativnih poteškoća, pomenuli ste već i radne dozvole pilota, naših da bi bili u bazi negde u Evropi, jednostavno JAT je bio u neravnopravnom položaju. Druga stvar koja je takođe strateški loše urađena u proteklom periodu je što je JAT doveden faktički u poziciju
da se nalazi između low cost kompanija, niskobudžetnih i kompanija koje su članice Alijansi. Znači, kompanije koje sleću u Beograd su uglavnom članice Star Alliance-a i one su kao takve već zaštićene svojim učešćem u jednoj od Alijansi. Ili su pak kompanije niskobudžetne koje lete sa nižim tarifama, što je kapetan Slavoj napomenuo, i to sa baznog aerodroma sa koga leti nacionalna aviokompanija, što nigde u svetu se ne dozvoljava. Nego se leti sa nekih sekundarnih i tercijarnih aerodroma, zato što su... Batajnica? Tako je, Batajnica, upravo, zato što je u svetu trend da se uglavnom svi vojni aerodromi prebacuju na vojno-civilne. Tako da faktički sad u svetu skoro da nemate čisto vojne aerodrome. Znači, Batajnica je bila idealan primjer gde bi mogao da se odvija i civilni saobraćaj, i to za low cost ili kargo kompanije. I upravo, recimo, zadnja dešavanja vezano za saradnju sa Emiratima i sa Abu Dhabijem, koji će jako puno ulagati u poljoprivredu, recimo, bit će upravo pokretač za, recimo, otvaranje novih kargo kompanija i upošljavanja aerodroma Batajnice u tom smislu. Idemo da pogledamo još jednom reklame i nastavljamo priču. Uskoro će kraj emisije. Konkurs za prijem đaka u Vojnu gimnaziju i kadeta na Medicinski fakultet VMA i Vojnu akademiju otvoren je do 31. marta. Prijavi se! Vrlo, dobro! Služimo Srbiji! Ratan dizajn, za dom po vašoj meri. Nameštaj od ratana i punog trešnjinog drveta. Kvalitet, udobnost. Jednostavan, glamurozan. Topli dom, poslovni ambijent. Hoteli, restorani. Ambiental Ratan dizajn. 20 godina poverenja, udobnosti i prirode. Pravni fakultet za privredu i pravosuđe u Novom Sadu. Da li
znate koja je jedna od najprodavanijih garnitura svih vremena u bivšoj SFRJ? Do sada preko 600.000 prodatih komada. Jedina prava, legendarna, Simpova Mojica. Sada na popustu 15%. I to nije sve. Ceo Simpo asortiman na popustu od 10 do čak 50%. Do kraja februara, Simpo. Evo koliko kompanija Etihad, je tako iz Emirata, postane suvlasnik JAT-a, to će biti jako dobro za srpsku privredu i za poljoprivredu, jer znamo da Emirati bi uložili u srpsku poljoprivredu, pa bi onda dobili konačno i terminal za izvoz voća, povrća. Vi ste mi rekli da svakako terminal mora da postoji. Nama predstoje razgovori sa potencijalnim strateškim partnerima. Jedan od mogućih i Etihad, i to bi... bilo vrlo značajno za našu kompaniju. Postoje još kompanije koje su zainteresovane za strateško partnerstvo JAT-a, ali JAT-a u nekom drugom stanju. Zato je neophodno u JAT-u izvršiti hitno ozbiljne reforme. Spomenuli smo deo te priče, a to je da moramo da iznajmimo u ovom prelaznom periodu dok ne dobijemo kupljene avione, moramo da iznajmimo novu flotu. Takođe, glavni činioci države koji regulišu stanje na ovom tržištu bi morali da promene politiku prema nacionalnom avioprevozniku, ne u smislu monopola, jer ja još jedan put tvrdim da drugi na Beogradskom aerodromu imaju monopol, ne ja. Takođe, ja tu mora da se vrati aneks Terminal 1 i aneks Terminal 1 i kao sve druge kompanije u svetu mora da ima svoj terminal koji će mu dati mogućnost da kontroliše svoje troškove i da kontroliše svoj kvalitet. Takođe ćemo te sporove koji se svake godine dešavaju između aerodroma Nikola Tesla i JAT-a, a koji se završavaju tako što za dugove koje JAT pravi prema aerodromu Nikola Tesla se više struko vrednija imovina JAT-a knjiži na aerodrom Nikola Tesla. Koji usput, još jedan put, JAT je osnivač tog aerodroma i bio je do 2006. godine. Da bi JAT mogao da funkcioniše kako treba, neophodno je, i vlada je već preduzela mere da se obnovi flota, neophodno je da se reši problem sa zavisnim preduzećima, posebno sa tehnikom. Postoje tu dve varijante, ili da se ona vrati i da bude deo JAT-a sa pripadajućom infrastrukturom, ili da se naprave mnogo kvalitetniji ugovori sa tehnikom koji će omogućiti JAT-u da kontroliše svoje troškove. Takođe, u kući postoje niz stvari koje treba da se urade. Da, to ću vas pitati još nešto vezano za ovu prezaposlenost. To je jako zanimljivo da je ovakva kriza, da radi više ljudi nego što je potrebno i šta će biti sa njima. Ali gospodin Velibor je pomenuo tur operatere, pa evo idem prilike da vas pitam. Rekli ste mi da ovde može svako da bude tur operater, a u svetu nije takav slučaj. Šta znači to sad svako i kako uopšte to država dozvole? Pa dobro, to je jedna specifična tema za koju mislim da i nemamo vremena da diskutujemo mnogo, ali generalno mi imamo problem što svake godine se nama desi da po jedan tur operator, jeli, takozvani, ostavi neke putnike po raznim destinacijama, najčešće se to dešava u Egiptu, ali to se nikada ne dešava nekim, da kažem, tur operatorima, takozvanim. Mi smo svi tur operatori, jel, Srbija ima 686 tur operatora. Jedna Nemačka je, ne vjerujem da ima preko 100, a mi imamo 680, što je... Međutim, problem je u tome što tur operator kao tur operator nema nikakve garancije, nema nikakve obaveze. Znači, to je jedna polisa osiguranja koja ne može ni da se aktivira u slučaju bilo kog problema. I to smo imali primjer da vidimo u zadnje dve godine. Znači, dođu neki Egipćani ovde u Beograd, otvore agenciju za... daju 250 evra za polisu osiguranja ili 300, 500 evra, ne znam ni ja koliko. I oni su turov dobiju, ima jednog zaposlenog koji ima više 3 godine radnog staža i oni su tur operatori. I onda krenu da uzimaju novac od građana i onda s tim novcem, jeli, reklamiraju svoje proizvode, a njihovi proizvodi su uvek jedno 20, 30, 40% jeftiniji od svih nas drugih, kao da mi ne znamo da radimo posao, samo oni znaju. I onda šta se desi i to sve tako ide. Naravno, naš narod, pošto je situacija u državi kako je, jeste
naravno hrli tamo gde je jeftinije i onda se desi da obično krajem avgusta, kad više ne može da se presipa, jer oni uzimaju pare u junu za ljude koji putuju u maju, pa onda u julu uzimaju od ovih što putuju u junu i tako dalje. I onda kad dođe septembar, više nemaju od koga da uzimaju, odnosno kraj avgusta, i onda tu ostaju dugovanja prema tamo dobavljačima, jer ako neko prodaje 200 evra jeftinije nego što je tržišna cena ili 20-30%, onda je to nešto nije u redu. I ja nemam ništa protiv da dođu ovde neki ozbiljni turoperatori kao što je TUI, kao što je Neckerman ili neko ozbiljan, kome neće biti problem da da ozbiljne garancije za to što radim. Znači, moje lično mišljenje je, ja imam takav stav da turoperator treba da da državi ozbiljnu garanciju u vidu bankarske garancije za taj posao koji radi, jer da vam kažem, turistička agencija, odnosno turoperator, je jedina institucija koja uzima pare građana unapred bez ikakve garancije prema državi. Znači, vi kad otvorite banku, vi odete u banku i date vaše pare, ali ta banka ima depozite u Narodnoj banci. Neko osiguranje vam uzme pare za neki, da neku polisu, jeli, ali oni i oni imaju neku garanciju i tako dalje. Jedino mi imamo garanciju polisu koja, a ta polisa ne može da se aktivira. Mislim, desilo se prošle godine da su ljudi ostali u Egiptu, da nisu mogli se vratiti, onda je vlada Srbije platila avion, onda su ti ljudi se vratili kako su se vratili, na pola odmora, i svi oni koji su uplatili, a nisu ni otišli, nikad nisu dobili ništa, niti će dobiti. I to je problem koji mi imamo u Srbiji, da svako može, ja to volim da kažem, da svako može da bude turoperator, jer nije to ni sporno da svako bude turoperator, ali ne možete da budete turoperator ako ne uložite neki novac. Jeli, ja sam gledao prošle godine taj, mogu i da kažem, Trinity Travel agencija, to je dečko koji je radio u jednoj agenciji i onda se on setio da otvori svoju turističku agenciju i da bude turoperator. I je potpisao ugovor, stavio kompaniju na 3 miliona dolara. A osnovan u januaru, u martu potpisao ugovor i sad je on turoperator i tako dalje. I naravno desilo se šta se desilo. I onda mi kao turoperatori trpimo velike posljedice toga, jer sve više ljudi beže na internet. Znači, kažu, bolje mi je plati malo skuplje nego da rizikujem da me neko ostavi tamo što da radi. Tako, i to su problemi koje mi imamo u turizmu. Malo smo skrenuli sa teme, ali je isto, kažem, i prošle godine se desilo da i ta aviokompanija, znači, nije joj plaćeno, da nisu hteli da joj plate, i naravno ko je platio? JAT. JAT je odleteo u Egipat, pokupio te ljude, vratio, i tu je naravno JAT i opet JAT u minusu. I to je nešto što po meni mora da se reši pod hitno. Kao i ona situacija to stoji sa tako, eto, koji često bankrotiraju, dešava se i to, onda putnici ostanu na cedilu i šta se onda dešava sa svim tim ljudima, bilo je i takvih slučajeva. Ništa, oni trebaju po pravilu da se naplate od polise osiguranja, a ta polisa može da se aktivira samo ako nije napravljeno krivično delo. Znači, ukoliko taj neki gospodin X napravi krivično delo, znači zloupotrebi položaj, svoj službeni položaj i nekako neke pare, ne znam, iznese ili tako dalje, osiguranje ne pokriva to. Znači, jedan putnik, on treba da, kako će on da zna da li je taj direktor ili vlasnik turističke agencije će da napravi neku zloupotrebu ili neće. Po mom mišljenju, kad je to bankarska garancija, tu nema uopšte razmišljenje da li će se naplatiti ili neće. Znači, ako ja dam kao agencija bankarsku garanciju, u slučaju se nešto desi tamo, ministarstvo aktivira moje pare i mojim parama plati te ljude da ostanu celo, znači ceo svoj odmor i po završetku odmora da plati mojim parama da se avion vrati u Srbiju i da to ne bude plaćeno od strane vlade Srbije ili od strane JAT-a, nego da to bude plaćeno od onoga kod koga treba da bude plaćeno. Vi ste jedna od retkih agencija za čime se nisu vezivale ni afere, ni skandali, pošto vidimo sva, uvek kad je posebno letnja sezona, uvek imamo takvih slučajeva, upravo što sam rekla. Pa da vam kažem, to jeste... Čak i turistički vodiči su vam obučeni, svi su licencirani, koliko znam. A to je isto problem. Imamo situaciju ovde turistički vodič, ne znam ni gde je hotel u koji treba da ide. Da vam kažem, to je sve stvar politike poslovanja kuće. Naime, po zakonu sve agencije treba da imaju licencirane vodiče i barem koliko ja znam od ovih nekih mojih kolega s kojima usko sarađujem i za koje imam informacije, svi imaju
turističke vodiče sa licencama i to je jedan od najmanjih problema su ti turistički vodiči. Kažem opet, najveći je problem što tur operator može u zemlji Srbiji da bude, i kod nas nije ni odvojen tur operator od turističke agencije. Znači, kod nas je to jedno isto. Vi ne možete nigde u svetu da vidite prodavnicu Tuija ili Neckermana. Znači, oni su tur operatori i oni prodaju svoje proizvode, oni su vele prodaje. Znači, oni to prodaju malim agencijama i te male agencije prodaju krajnjim klijentima. Znači, najveći problem je što stranci koji dođu kod nas pompezno kao veliki investitori, dođu sa 10-15 hiljada evra, otvore ovde agenciju, krenu naglo s marketingom i onda koristeći novac tih putnika, jeli, prave marketing i tako dalje. A to je jedini problem. Nije se desilo da neka domaća agencija, evo zadnje dve godine, sve su to neki Egipćani koji dođu. Evo, ove godine je bio taj naš čovek, ali mi znamo da je to taj isti Egipćanin koji je bio, samo je on eto bio njegov zato. I sad taj dečko, ja mislim da on se i nije ni hteo baviti tim, ali jednostavno on je bio ovlašćeno lice i on je kriv. Ali on jeste kriv, ali mislim da država treba da uvede bankarske garancije i da s tim se obezbedi, s tim bankarskim garancijama, da ne dođe do ovakvih problema, da ostaje ljudi na destinacijama, a svi mi znamo koliko svi skupljaju, jel, novac cele godine da tih 7-10 dana odu na odmor i da se opuste, a u stvari nastaje im pakao od života tamo. Evo, ja sam ostavila namerno za kraj jednu zanimljivu priču vezanu za vas, a to je da JAT ne bi danas imao ni ovoliko aviona koliko ih ima da ih vi niste 1999. godine spasili. Eto, to je bilo jako zanimljivo i tada za medije, pa evo da ponovo ispričamo tu priču. A vi se zbog te priče niste ni pojavljivali u medijima, dugo to ste mi rekli. Da, jako mi je drago da vidim da ste jako dobro obavešteni i pripremljeni za ovu emisiju. I to je jedna jako interesantna sekvenca iz istorije JAT-a. 99. godine, kad je počelo bombardovanje, prvu noć na pistu u Sučinu sletao je potpukovnik Bata Kulačin, pilot na MiG-29, zato što nije mogao se vrati na svoj bazni aerodrom Batajnicu. Avion je sletao, čak je bio i oštećen, i tadašnji generalni direktor JAT-a, pokojni Žika Petrović, me je zamolio, pošto sam u to vreme letao na Boeingu 727 i bio direktor flote JAT-a, zamolio me je da vidim šta mogu da uradim oko tog MiG-29. Mi smo ga istu noć osposobili i vratili u plovidbeno stanje. S obzirom da su mu bile oštećene površine koje nisu bitno uticale na operativne sposobnosti. I ja sam mislio da će se avion vratiti na Batajnicu, međutim on je ostao na Surčinu. I 19. mi smo ga šetali s jedne pozicije na drugu, pošto smo znali da se aerodrom snima kao i druge strateške tačke u Srbiji koje su bile potencijalni ciljevi. I 19. aprila na NATO briefingu čuveni Jamie Shea, koga se svi sećamo, on je objavio snimak da su posle uzastopnih snimaka i analiza snimaka po promenama senki vertikalnih stabilizatora na MiG-29 koji ima dva vertikalca ustanovili da se radi o vojnom avionu koga smo mi tada bili stavili ispod Boeinga 727, upravo zbog toga da bi se preklopile senke. Međutim, oni su posle solidne muke ustanovili da je u pitanju borbeni avion i deklarisali su da je aerodrom Surčin postao legitimna meta. S obzirom da je to tako objavljeno, aerodrom Surčin je dva puta bombardovan. Na svu sreću, iako smo nalazili komade bombi koje su bile teške 2000 funti, odnosno 900 kila, između aviona, nijedan avion zaista nije bio ni okrznut. Ja sam tada pokojnom generalnom direktoru Žiki Petroviću predložio da ukoliko se treći put desi da bombarduju Surčin, da se može desiti da više nemamo flotu, a samim tim da nećemo imati čime da letimo kad se to sve završi. I on me je pitao šta da radimo, ja sam rekao trebali bi poslati cirkular svim zemljama u okruženju i zatražiti da nam dozvole da sletimo. Naravno, to smo uradili, niko nam nije odgovorio, a onda smo zamolili Ministarstvo inostranih poslova da to isto uradi. Oni su isto to uradili, pošto mi misli da mi ne znamo kako se to razgovara na tom diplomatskom nivou. I oni su također rekli da im se niko nije obratio sa odgovorom. U tom nekom, tako da kažem, očevu, ja se setio neke davne priče sa malo prepomenutim najvećim profesorom vazduhoplova u svetu, živim,
profesor Donald Banker, koji mu je svojevremeno pričao da je jako puno zadužio svog dobrog prijatelja u Rumuniji, koji je bio generalni direktor Taroma, a u vreme bombardovanja bio je jedan od direktora vazduhoplovnih vlasti Rumunije. Ja sam setio te priče njegovog kredita velikog kod gospodina Dena Vulkana i nazvao sam ga telefonom i pitao da li bi mogao taj svoj kredit da mi iskoristimo i da pokušamo da spasimo flotu, s obzirom na moj i njegov jako dobar odnos. On je odmah reagovao. Ja sam posle dva sata dobio e-mail od gospodina Dena Vulkana, koji je rekao da njegovo angažovanje je samo lične i lične prirode. Hteo je da se zaštiti, da pokaže da zaista tu nema nikakvog ni političkog ni bilo kakvog drugog interesa. Mi kad smo to dobili, to je zaista bila neverovatna vest i onda smo se spremali da izletimo flotu. Međutim, bila je opasnost velika da naši nas obore, zato što su naši na sve što je letelo u vazduhu, a uglavnom su bili NATO avioni, tako reći, reagovali. Tada sam se obratio svom jako dobrom prijatelju, generalu Banetu Petroviću, koji je bio komandant korpusa RV i PVO, znači prvi operativni čovjek posle komandanta RV-a, i on je rekao da će obezbediti da naši ne dejstvuju do rumunske granice. Spremljeno je bilo 28. aprila da izletimo. Sećam se ko juče, generalni direktor JAT-a Žika Petrović, izvršni direktor Miša Vujnović, došli su da se pozdrave s nama u kokpit. I dok smo se mi pozdravljali, pre nego što ćemo poleteti, general Bane Petrović me je nazvao telefonom i rekao da nije obezbedio na celoj liniji da naši ne reaguju, tako da je letenje odloženo za sutra. Izleteli smo avione 7 minuta do rumunske granice i ono što je jako interesantno, posle u razgovoru sa jednim od generala u NATO-u, lično mi je rekao da je komandant NATO snage, general Jamie Shea, skakao metar od zemlje od besa kad je vidio da smo izleteli avione u Rumuniju. Kad su sleteli u Rumuniju, Amerikanci su sleteli sa Apache helikopterima, jer su mislili ili da su u njemu političari ili zlatne poluge. Međutim, ništa nije nađeno. Filmska priča, fenomenalna. Morat ću da vas prekinem ovde, vole bih da prosto vas slušam, ali još 3 minuta imamo. Pa da kažemo za kraj samo kako vratiti ugled JAT-u, kako poboljšati imidž, to je ono što je negdje i leitmotiv cijele priče večeras, koliko mogu da primetim, to je bila... Deo toga smo rekli, znači neophodna je ozbiljna strategija države prema toj oblasti, potrebni su novi avioni, ozbiljna reorganizacija kompanije, promjena menadžmenta. I smanjenje viška zaposlenih, je tako? Smanjenje viška zaposlenih, to je... To je, pretpostavljam, tako je, to je jedan deo priče koji nije tako složen i koji mislim da će se u narednom periodu uz sasvim podnošljive poteškoće obaviti. Ono što je mnogo važnije se sadrži u ovom vašem pitanju, to je jeste kompletna promjena imidža JAT-a. Znate, JAT je nacionalni avioprevoznik. Ova zemlja pokušava da sebe u poslednje vreme najzad pokaže malo drugačije u svetu. Jedan od simbola države i nacionalni avioprevoznik. Mi imamo izuzetno bogatu istoriju, tradiciju, kulturu, umetnost, sport. Da ne zaboravim bilo koga u celom tom spektru bogatstva koje ova zemlja ima. Strahovito je ružno da se ta zemlja predstavlja sa tri tačke od kojih sa pola otpada boja i sa prljavim avionima. To je nešto što se više neće tolerisati. Znači, ozbiljno će se poraditi na tome i javnost će biti uključena u priču da se promeni kompletan imidž JAT-a, kako taj vizuelni u smislu promjena boja, oznaka, pa ako bude trebalo i neka dorada imena tog JAT-a. A posebno unutrašnjost kabine, osoblje, servis, i tako dalje. Ja sam ubeđen da uz ovakvu podršku vlade koju imamo i resornih ministarstava, da ćemo u vrlo kratkom roku imati potpuno drugačiju kompaniju, već do kraja ove godine delimično stabilizovanu, a već u sledećoj godini kompaniju koja će biti ponovo ozbiljna kompanija i jedan od vodećih u regionu i kompanija koja će biti izuzetno interesantna za potencijalne strateške partnere. Što se pojavila informacija u medijima da se okupila radna grupa, znamo u kojim štampanim medijima i da radna grupa ne radi ništa, mesec dana nije istina. Evo, mi smo upravo čuli suprotno, dakle, radna grupa radi, kao što i samo ime kaže. I tu će zaista biti rezultat. Radna grupa radi, ali istine ima u tome što su objavili mediji. Nismo se vrlo često sastajali, mogli smo i češće,
ali u to malo sastanaka ja nisam ipak, da ipak je ovaj ali... ipak su napravljeni vrlo ozbiljni pomaci, ali kažem osnovna priča je u tome što danas postoji ozbiljna podrška vlade i ideja vlade i resornih ministarstava kako takvu će treba da izgleda. Ja sam ubeđen da će to biti tako. Evo da završimo, vi ste htjeli još nešto da kažete pre kraja sam. Zaista moram da istaknem jedan događaj koji se desio prošle nedelje. Znači, bila je organizovana panel diskusija o strategiji razvoja vazduhoplovstva u Srbiji u organizaciji Ministarstva saobraćaja, gde je prisustvovao i ministar Mrkonjić. I upravo na toj panel diskusiji su već se nazreli buduća rešenja kako za JAT, ali i redefinisanje odnosa JAT-a i aerodroma, JAT-a i tehnike. Tako da su to zaista stvari koje daju nadu da će se sa JAT-om ovoga puta zaista nešto pozitivno desiti. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Želim vam puno uspeha u životu i u poslu. I zaboravili smo da kažemo nismo stigli, to jest kakva će biti predstojeća sezona. Imali već uplaćenih aranžmana ili već krenula ta groznica, stiže proleće, leto? Ima. Zadovoljni ste? Ima aranžmana, dobro, to će biti sve. I nadam se da će, to je bitno, da. Kad bude JAT stao na noge, da ćemo raditi još bolje i još više. Jer ja sam siguran, samo moram ovo da kažem, pošto vidim da postoji, da svi kažu da postoji ta volja vlade, kao što se vidi, znači, da, ja mislim lično da su vrlo najpotrebnije promene. Evo vidimo da su u direktoratu, znači krenuli su promene, sad su doveli onog sjajnog gospodina Živanovića za direktora. Već vidim da treba i taj kontrola leta i civilna i JAT. I mislim da postoji potencijala i volje da se taj JAT i naše vazduhoplovstvo dovede na neki zavidni nivo i mi kao tur operatori smo strašno zadovoljni sa tim. Hvala vam još jednom i vidimo se ponovo kada bude novi JAT. Poštovani gledalci, hvala i vama. Vidimo se sledeće srede sa nekom novom temom. Prijatno veče. Afrodit. Mod Kolo.